Ok, ovo snima, to nije loše. Druga stvar je, nastavljamo tamo na logičnom mestu gde smo stali, da startujemo vreme, startovano vreme, evo i mene. I gde smo stali? Na promeni provođenja. Promena provođenja je bila da su proveli prekidači iz 23, druga dijagonala. Definisala je minus Vin na LM-u, to još nisam ucrtao. Dakle, to je to. I vodila je dioda D2, nije vodila dioda D1. Dobro. Dođu smo do napona na magnetizaciju induktivnosti. Vidite referentni smer, po usaglašenom referentnom smeru je minus V in na magnetizaciji. Ok, to je to. Ono što je poraslo, pošto je ovde vreme DTS i ovde je vreme DTS, flux linkage koji se napumpao ovde tokom DTS sa minus Vn će da padne na nulu. Odnosno, vratit ćete se na polaznu tačku, neće padne na nulu, već ćete se vratiti na polaznu tačku. Zašto je ta polazna tačka simetrično postavljena? Jedan od argumenta je, a kad nakačite transformator na mrežni napon, gde će da bude radna tačka simetrična, zbog ubitaka će se simetrirati. Da li će se i ovde simetrirati, to je pitanje. Mi ćemo malo to da pomognemo, to simetriranje. S druge strane, morate da vodite računa da ovo mora da bude isto, što nije baš sasvim isto. Da ovo mora da bude isto, što nije baš sasvim isto. Dakle, morate na neki način da garantujete to simetriranje ili makar da držite asimetriju pod kontrolom, da vam jezgro transformatora ne bi otišlo u zasićenje. Znate, sam ja opet pobrkao flomaster, sad ćemo da vidimo šta se događa tu. Ok, šta se događa sa VL-om? Pa pogledajte, NVin kroz diodu D2 ponovo dolazi na ovaj čvor. Dakle, opet ćemo imati NVin minus VOUT. Evo ga, NVin minus VOUT. Dakle, kao što sam vam najavio, ponavlja se priča u ovoj poluperiodi sa VL-om. I opet ćemo imati isto kao kod push-pulla frequency doubling, ustručavanje frekvencije. Dakle, sve je vrlo, na sekundaru vi ne vidite razliku da li je push-pull ili je u pitanju full bridge. Sekundar radi na isti način i kod jednog i kod drugog konvertera. Ok, NVin minus VOUT koji traje isto, pa isti će efekat da proizvede i kod IL-a. Dakle, od I0 ćemo da se popnemo na I1. Šta se događa sa VS1, sada kada vam vodi S2, je vrlo čvrsto definisan napor na VIN. Dakle, sad nema nikakav ambiguity, dakle ništa, nema, vrlo je jasno definisano kako izgleda napor. Ovde ova polovina je crtana više reda radi, dakle ona nema baš mnogo veze s mozgom, niti je tu mnogo stabilan napor. VS2 je zaista čvrsto na nuli, dakle nema nikakav ambiguity, kao to, kao to, i ovde opet ova jedna polovina koja je crtana reda radi. VS3, šta je s VS3? VS3 vodi, je li tako? Vodi S23 dijagonala, jeste, dakle napon će nužno biti na nulu. Evo ga. Idealno prekidač. I evo sada da povežemo sa ovih fiktivnih Vin pola. I šta se događa sa VS4? On će nužno da skoči na Vin, jer će mu ga VS3 dovesti. Dakle, evo ga VS4 i on je nacrtan. Ovde je jasno definisan, dakle, u trećoj šlajfni i u prvoj šlajfni su vam naponi na prekidačima vrlo jasno definisani. U drugoj i četvrtoj neće biti jasno definisani, zato što će graf da se raspadne na tri dela, na tri subgrafa. Kao što vam potencijal ove tačke ili ove tačke, odnosno na ovu tačku, nije jasno definisan. Koliki će da bude? Zavisi gde ga vežete čvrsto. Ako visi u vazduhu, onda će neka elektrostatika to da vam odredi. Ok, to je to. Ovde su treća šlajfna završena. VD1. Vodi dioda koja? Vodi dioda D2. Koliko je VD1? Pa 2 NVin. 2 NVin. Jer vam NVin i ovaj NVin dođu na minus anodu dioda D1. Evo ga, da izvučemo ovde vertikalno. Dioda D2 vodi, nije napunjena 0. IS1 i IS2 smo završili. E sad su ostali IS3 i IS2. Pardon. Dakle, i S1 i S4 smo završili, i S2 i S3 su ostali. I S2 i S3, to je treća šlajfna, šta ja mogu da brišem ovde da bih opisao treću šlajfnu? Ovaj raspad grafa mi nije važan, struje i 0 i 1 mi je bitno da znamo da smo ih našli, kako se određuju, pa potpuno isto kao uvijek do sada, dakle ništa novo, i ove jednačine koje su sadržale jednu redundantnu, mogu da se obrišu. Ta jedna redundantna kaže da je rang onog sistema od 4 jednačine sa 4 nepoznate 3. I onda ima jedna dummy variable koja može da se
izabere kako god vi hoćete. Dakle, to je rank deficiency. Dakle, bilo je deficient by one, pa pošto je deficient by one, sa definisanjem jedne promenljive, vi odredite, dobijate određen sistem jednačine. Dobijate jednoznačne vrednosti. Kada je ovo problem? Dakle, to vam nisam rekao. Nisam rekao, u simulatorima je veliki problem kada dobijete neodređena rešenja. Kada imate beskonačno mnogo rešenja. Kada nemate jednoznačno rešenje. I onda tu se posebni trikovi rade kako da tada kažete nešto poput ovoga Wayne Pola. Jer tu je uvek neki partikularni slučaj. Sad, najružniji način je da vezujete nekakve otpornike koji vam povezuju inače nepovezan graf i izmišljaju nekakve napone samo da bi simulacija išla. Ali to je tema više za energetsku elektroniku 2, mada je suviše detaljna čak i za energetsku 2. Ok, dakle, šta sam hteo da napišem sada? Hteo sam da napišem, aha, da, šta se događa sa strujama IS2 i IS3. Znači, prvo što znam u trećoj šlajfni jeste da je IS2 jednako IS3. Iz čega se oni sastoje? Oni se sastoje iz minus IP, dakle to je jednako minus IP, a to s prvog primjera, to je negde bilo napisano, se sastoji iz IPIT, dakle neka bude ovde što je jednako minus struja primara idealnog transformatora, i onda tu još imam plus ILM, plus ILM. Ok. Struja primjera idealnog transformatora, to je negde pisalo, dakle, evo ga, IPIT, struja primjera idealnog transformatora, je jednaka čemu? N puta ID1 minus ID2. ID1 je jednako 0, znači to će biti minus N ID2, minus N, a ID2 će biti IL, minus N IL. Prema tome, IS2 je jednako IS3, što je jednako minus. Pa IPIT je minus N IL, znači to će biti N IL, i onda imam još jedan minus, minus ILM. Ok. NIL minus ILM. Uzmem pa ucrtam. Koliko mi je ILM? ILM je manje više na pretpostavkama zasnovano, počinje sa IN. Znači, počinjem ovde sa N i 0. Ups, opet minus IN. Minus IN. Pa, gde ću da završim? Pa uzmem i zamenim vrednosti. N puta I1, to je ovde. Minus ILM, a to će biti minus IN. Znači, bit će plus N. Evo ga. Znači, imam opet N i 1. Gde nacrtah tu? Ko da crtam ulaznu struju? Pogrešio sam na pogrešnom mjestu, sam nacrtao, sad ćemo to časkom da popravimo. Evo ga, popravljeno. Što se brisačkog dela tiče, nije što se pisačkog dela tiče. Evo ga, pisačkog dela tiče. Evo ga. I sad, tu otprilike da nacrtamo, N i 0 minus i N. I ovde će biti NI1 plus IN. Tako. A ono što sam nacrtao greškom, to ću da vam nacrtam posle, to će biti ulazna struja. Dakle, sad imam i ovo gotovo. Dakle, evo ga, zatvoreni dijagram. Dakle, imamo i preostala dva prekidača. I sad, jasno vam je šta je. Mi ćemo da lovimo maksimum struje. I taj maksimum struje, kad ovo i ovo izjednačimo, izjednačit će mi se IM-ovi i na taj način ću da postignem simetriranje. Potpuno isto kao kod push-pull konvertera. I na potpuno isti način ću te struje da merim. Sabraću ovu i ovu struju. Ok, to je to. Već pričana stvar, prema tome nema šta mnogo da pričam oko toga. Dakle, koja je ta struja koju ću da limitiram? Pa IS2 plus IS4. Kako ću da dobijem IS2 plus IS4? Veoma jednostavno. Tako što ću ovde da spustim malu masu, pa ću onda ovo da vežem ovako, pa će ovde da mi bude IS2 plus IS4, što je ujedno, pogledajte, i in. Dakle, evo da ovde i in. I to je ono što sam greško nacrtao, jer sam o tome mislio, i in. Taj i in ćemo posle da računamo, da vidimo da se to ponaša kao jedan idealni transformator. No big deal. Ok, dakle, to sam već najavio šta će da bude. Struja diode D1 koja ne vodi je na nuli. Što se događa sa diodom D2? Struja diode D2 skoči sa I0 pola na I0 i u ovom segmentu se popne do I1, zato što tako ide struja Kalama. Dakle, ja samo prepišem struju Kalama na desni dijagram. To je to. Struja kondenzator je ovako jednako crtan na kraju. Dakle, šta smo sada uradili? Videli smo ovo simetriranje, šta se događa sa IS1 i IS2. Ok, struja kondenzatora kako se računa znamo, međutim, pošto imam IS1 i imam IS2, ja još nešto mogu tu da uradim. Dakle, imam te dve struje, ja znam već koliko je II. Hajde da ucrtam još jednu struju ovde, kud sve zlo tu i to, IIn, i evo ovako jedna horizontala za IIn, da doradim jedan dijagram, inspiracija trenutka, evo ovde kraj periode, evo ovde kraj drugog vođenja, kraj prvog vođenja, ovde će biti nula,
dTS, TS pola, TS pola plus dTS i ovdje neka bude TS. Ok, to je to. I šta me interesuje i in? Šta je i in? To je IS1 plus IS3. Može tako da bude. IS1 plus IS3. Evo po ovom čvoru. A može da bude i po ovom čvoru. Dakle, i ovo je in. IS2 plus IS4. Dakle, uzmete, saberete ovu i ovu struju. I kako to izgleda? Izgleda ovako. Hop, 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 hop. Ovde se ništa ne događa. Ovde imamo rising, ovde imamo rising. Ovde se spuštamo, ovde se spuštamo. I to je ono što sam greškom već bio nacrtao. Dakle. E zašto ovde to crtam? Zato što ćemo to sada da upotrebimo. Dakle, da odredimo kolika je srednja vrednost ulazne struje. Koliko je ovde? I0 minus In. I1 plus In. I0 minus In. I1 plus In. I još jednom da napišem I0 minus In. Ok. I sad, pošto imam tu dovoljno prostora, da ja dovučem stolicu i da pokušam tu da vam napišem šta se događa sa ulaznom strujom. Dakle, ulazna struja veliko I in je jednaka malo I in srednje, što je jednako 1 sa ts put 2 trapeze. Ta dva trapeza, svaki od njih ima osnovicu dts. I ima srednju liniju, a ta srednja linija je, evo ovde da upišemo srednju liniju. Ok, nije baš lepo napisano zbog ovih test pola, ali nećemo sada tu da komplikujemo. Srednja linija je I0 minus IM plus I1 plus IN. I sad pogledajte šta se događa. IM i IM se skrate. U tome i jeste bilo fora. Dakle, vi vidite mene negde. A sad ja ne vidim sebe, ne vidim šta snijem, zato što se monitor automatski isključuje zbog long period of inactivity. Evo ga. Dakle, gde sam ja sad tu? Dobro je, ne vidim se. Ok, odlično, super. Dakle, ne smetam tu. Dakle, šta to znači? To znači da je struja magnetizacije ne figuriše ulaznoj snazi. Dakle, sve je otišlo negde. Gde je to otišlo? Dakle, ona se magnetila pa se razmagnetila. Dakle, ništa se nije događalo sa promenom energije na, u periodima kada su vodile diode, zato što je struja magnetizacije ostajala ista. Dakle, šta je radila ona? Ona je presipala se iz šupljeg u prazno. Ovde ste malo manje vukli struje, da biste ovde malo više vukli struje i na taj način je magnetizacija uzimala i vraćala energiju nazad u izvor VI. I ovde će da ide kroz dva, tako, dakle to su srednje linije. Dakle, jedan sa TS, TS, TS se skrati, dva i dva se skrate i šta dobijete? Dobijete da je I in jednako D puta I0 plus I1. Ok? D puta I0 plus I1. Vi znate, to jest znaćete da je IL jednako I0 plus I1 sa 2. Mislim da će to biti prilično očigledno. Dakle, vi ćete imati da je to jednako 2 I in, ili ostalo negde neki N koji sam zaboravio da izvučem. Da, jeste, ostalo je, ovde je N I0 i ovde je N I1. To ovde mi fali n, evo da dopišemo i to n. Znači, čekajte, onda sad ipak da napišem ja to lepo. Dakle, evo da to napišemo lepo, te srednje linije, da prepišem šta treba i da popravim, kad je već takva situacija, da popravim ono što je ružno napisano. Dakle, evo nas ovde. Ovde je nula. Ovde je dTS. Ovde je TS pola. Ovde je ts pola plus dts, ovde je ts. E sad šta je ostalo? Ostalo je da doradim srednju liniju. Ta srednja linija je, evo je polovina ovde. I onda šta imam? Da prepišemo šta treba. Dakle, početna vrednost je n i 0 minus i m. N i 0 minus i m, a finalna tačka je n i 1 plus n i 1 plus i m. My point ostaje, IM i IM se skrate, jedino ostaje još jedno N. Dakle, i ova dvojka se skraćuje sa ovom dvojkom, dakle, ostaje 2. E sad mogu da popravimo ovu jednačinu, tu fali N. Dakle, ovde će biti D puta N puta I0 plus I1. A kako je IL jednako I0 plus I1 sa 2, što je ujedno i I out, što ste mnogo puta videli kod baka sada,
Dakle, šta ćete da imate? Imat ćete da je to jednako 2nd i out. Znači, prva jednačina nije izlazni napon, nego ulazna struja, a ta ulazna struja je i in je jednako 2nd i out. Ok, da li ovo liči na push-pull? Da, liči, u pitanju ista stvar. Dakle, to smo završili. Ok. Ajdemo dalje. Šta je ostalo dalje? Dakle, treća šlajfna je završena, koliko vidim, i to je pristojno završena treća šlajfna. Dakle, ostalo je samo kod IC-a nepopunjeno i idemo na četvrtu. Četvrta šlajfna nam neće doneti ništa novo. Šta se događa tada? Imam struju magnetizacije koja neće da mi, dovoljno je mala da mi ne utiče na uslove provođenja D1, D2. Velika struja IL mora nekako da se deli. Ovde nema nikakve amper navojke. Zbir amper navojaka mora da bude nula. Ovde vučem pola struje, ovde vučem pola struje, prema tome potiru se amper navojci, dakle vodi dioda D1, vodi dioda D2. Dakle, potpuno ista argumentacija kao i za segment 2 je u segmentu 4. Evo ga, koga neću ovde posebno da pišem, dakle ovde već sam prestao da pišem vremena, mislim da ste već dovoljno uvežbani da možete to da uradite sami ako vas interesuje, da vam nisam ja potreban za to. Dakle, evo nas, ovde vertikala, samo da ne spuštam dalje, dakle, ovde tačka, mi smo došli sa provođenjem, izlazimo sa provođenjem. Ovde smo došli sa provođenjem, jer će da bude provođenje, a završavamo sa neprovođenjem dioda D2. Dakle, dioda D2 gotova, dioda D3 gotova, S1-S4 bili gotovi, S2-S3 bili gotovi. Ako vode ove diode, šta se događa sa vašim transformatorom? To ste već videli. Dakle, transformator će da ima, ovde sad ne moram da ponovo pišem veliku nulu, dakle, bit će kratak spoj jer vode ove diode odavde do ovde. Dakle, to je velika nula. Dakle, ta velika nula se podeli na dve male nule, dakle, ovde imam nulu, ovde imam nulu. Gde je plus, gde je minus, sasvim je svejedno i ovde imam nulu. Prema tome, ako imam nula na magnetizaciji, napon, evo ga, već imam automatski zadovoljen volt second balance. Kako imam volt second balance zadovoljen? Pa evo ga ovako. Ovde imam DTS puta Vin, pa ovde imam minus Vin puta DTS, to je jednako nula. Zaista, kad uzmete i skratite ih, dobijete nula. Međutim, da bi to važilo, ovaj i ovaj moraju da budu sa istom apsolutnom vrednošću, što nije baš sa svim lako izvodivo. Velika razlika se neće napraviti, ali pošto se integrali po vremenu i mala razlika koja se integrali može da napravi problem. I DTS mora da bude jednako ovom drugom DTS, a oni nisu nužno jednaki. Dakle, jedno je DTS koje je napravljeno na jedan način, drugo je napravljeno na drugi način. Ne moraju da se identično poklapaju. Ako je transformator u šlusu, struja magnetizacije ostaje konstantna, ovde izlazimo, i time smo završili ILM. VLM smo završili. Ok, šta kaže vreme? Dobro smo 20 minuta. E sad, VL, transformator je u šlusu, ovde je nula, imam minus VL. I sada se obistinjuje, ostvaruje se moje proročanstvo, da će druga poluperioda da bude ista kao prva poluperioda. Evo ga, ponavlja se sve. Dakle, isti vam je napon na kalemu, prema tome ista će biti u toj poluperiodi struja kalemu. Evo je struja kalemu. Evo ga. Ovde će da izađe sa nagibom, ovde će da dođe sa malim nagibom. I to je to. I sada vidite da je tačno ono što sam napisao dole, da je IL jednako i 0 plus 1 pola. Dakle, ta srednja vrednost, evo da je nacrtamo opet nekom cijan bojom, koja je umereno neutralna, dakle, evo je ta srednja vrednost, ovako šacometrijski nacrtana, ovde na pola treba da se to preseče, dakle ovde sam malo prebacio, ovde malo prebacio, to je to, evo ga, to je to, i to je IL, koji je jednako I0 plus I1 sa 2. To ću ja da koristim za crtanje struje kondenzatora na kraju, a taj kraj je tu blizu. Ok, šta se događa sa naponima na prekidačima? Potpuno ista priča, transformator je u kratkom spoju, sva četiri prekidača su otvorene. Dakle, ova centralna grana gde je primar transformatora je sama po sebi kratko spojena sekundarima i ona lebdi u vazduhu. Prema tome ja ću negde ovde imati nekakav napon, ovde negde ću imati nekakav napon, ovde negde ću imati nekakav napon, to je baš onako ekstremno nekakav napon, i ovde nekakav napon, kako još do sada nismo imali to raspadanje grafa.
Međutim, to nije bitno, ja ću opet dovedem simetriju kao način za crtanje. To je problem za programe za simulaciju, oni se baš nauče sa time. Dakle, ovako, a realno je beskonačno mnogo rešenja. To je to. Ovde će isto biti realno beskonačno mnogo rešenja. I ovde ću da nacrtam polovinu kao nekakvo kompromisno rešenje koje je više izmišljeno, koje izmišljotina reda radi. Da bih napisao jedno, da bih nacrtao jedno jednoznačno rešenje. Hajde da ucrtam to isto na preostala dva dijagrama. I kažem, ovo je ono što zbunjuje početnike, jer početnici se zbune kad dobiju takvu situaciju, morate da znate šta se događa u kolu koje po teoriji kola nije dobro definisano. Dakle, takva kola postoje, takva kola se koriste. Prema tome što nisu dobro definisana teorije kola, to nas prilično tanko briga, dakle, to je kolo koje nama treba. Ok, šta imamo ovde? Ja ću ovde da ucrtam jednu polovinu V-in, dakle V-in pola, čisto reda radi. Najveća muka vam je to za simulator. Dakle, simulatori kad imaju ovakvu situaciju, baš se uče, baš vam je to veliki problem. Evo ga, i ovo da završimo, i sad ovde da završimo umetnost sa V-in pola. Dakle, evo ga V-in pola, ovde će da bude pun V-in, i ovde će da bude šareni napor. Dakle, kao što vidite, samo u segmentima gde je nula i gde je V-in, imate vrlo čvrsto definisane napone. Inače, izvan tih segmenta, ti naponi landaraju, prilično su nisu učvršćeni, što vas u suštini nije briga. Bitno vam je samo da su ograničeni. Ali, to kažem, na osciloskopu ćete da vidite kao nešto što šušti, ne izgleda lepo ili ne znam ja šta, međutim, to se svi normalno upada. Ok, šta je dalje sa dijagramima? VL smo završili, IL smo završili, VS1, VS2, VS3, VS4, gotovo. E sad da vidimo dalje. VD1, VD2, veoma lako se crtaju zato što su struje tih dioda nekakve, dakle jedna i druga dioda vode, nijedna nije na off-u, dakle evo ovde izlazimo sa naponom i ovde ćemo da dođemo do kraja sa nulom, a ovde ćemo da nastavimo sa isključenjem sa 2NV-in. Ok, to 2NV-in je naša sledeća tema za ukidanje i to ćemo da uradimo do kraja ovog časa. Dobre, sigurno stižemo do kraja ovog časa. Važi. I šta još imamo? Dakle, to smo završili. Ostale su ID1 i ID2. Ja ću ih opet nacrtati na ovaj aproksimativni način. I1 pola, ovde neka bude I0 pola, I0 pola. I evo, da spustimo otprilike sa tim nekim polu nagibom. Ovde će biti I0 pola i evo ga taj polu nagib i evo vertikal. I ove diode imaju struje koje su vrlo lepo i vrlo jasno definisane. To kad uzmete i stavite strujnu sondu, to je baš onako milina da gledate, dakle ovde će da bude i nula, jer se potpuno poklapaju teorije i praksa kada su te struje u pitanju. Ok, zato postoji grec, kod njega će biti drugačija situacija. Ok, e sad, ovde je I1 pola, ovde će da bude otprilike I0 pola, I0 pola, i onda posle toga idemo na nulu, evo ga. Dakle, ovo je I0 pola, I0 pola, gotov dijagram s ove strane, evo sad i ovde da završimo dijagram, i ovde sam čak i lepše stavio labelu I0 pola, evo da kako izgleda dijagram struje. Dakle, struje dioda su samo fazno pomerene za pola perioda. Dakle, za TS pola kad pomerite D1 dobijete struju talasni oblik dioda D2. I što je još ostalo? Ostao je nesrećni kondenzator, dakle struja kondenzatora IC je IL minus IL srednje, kao mnogo puta do sada. Dakle, ne preterano velika efektivna vrednost. Evo ga, ravna crta, ravna crta, ravna crta, evo ga ovde ravna crta. Dakle, to su u pitanju su truglići, evo ga. Ovde će biti I 1 minus i 0 sa 2, ja počeo da pišem i 0, smatrajući da mi je to važnije, to će biti i 1 minus i 0 sa 2, a ovde će biti i 0 minus i 1 sa 2. I to je isti nivo, da izvučemo ovde iz prekidama, da ne bi pisao tela bela na više mesta, tako. To je to. Dakle, potpuno buck-derived konverter, potpuno buck-like struje. Ono što vidite, to je da je na sekundaru frekvenci dablek, ali to uvek imate kad imate dvostrano ispravljanje center tap ili grec u spoju, dakle potpuno ispostavljeno. Ok, to smo završili. Šta je ostalo? Ostalo je, i in smo našli, ostalo je da vidimo koliki je V out. Ok, V out. V out.
je jednako. Srednja vrednost napona VL srednje je jednako 0. Dakle, da kažem ovako, VL srednje je jednako 0. To će reći VL srednje je jednako. Dakle, imam dva puta visinu N V in minus V out puta D ds. Pa onda imam minus V out puta 2. A to dva puta je šta? To je dva puta ts pola minus dts. Osnovica. Dakle, ovo ovde je. Čekajte da ga spojimo ovako. Ts pola minus dts. I ovo ovde je isto toliko. Ts pola minus dts. Zato što je ovo dts. I ovo je dts, a ovde vam je ts pola. Dakle, not a big deal, mislim da to lako možete da vidite. Ok, što je jednako? Sad ostalo je visoko intelektualni rad. Dakle, ovako, to je jednako 0. Ček, to da napišem da je jednako 0. E sad, to da malo pojednostavimo. Dakle, nešto je jednako 0. To me jako raduje što je jednako 0, jer ću odmah da isečem ovo i da isečem ovo. Ok, onda imam ts. Ts sklonimo odavde, sklonimo odavde, sklonimo odavde. I šta sad imam? Imam n dv in minus dv out minus, šta je ovde? Ovde nije minus, nego je minus v out, znači bit će plus, ovako, to će biti plus v out puta d, znači dv out. I onda imam još minus v od pola, jedna polovina v out, da je jednako 0. Aha, dobro, to smo, to smo, to smo. Minus dv out, sam polako, da li imam ovde nekako d više? Nemam, samo sekund, da nisam napravio nekakvu grešku. Minus dv out, ne. 2 dts, ts sam obrisao. Čekajte da se ne zapetljamo oko potpuno nebitne stvari ovde, pošto ne vidim gde sam, dakle, dts, 2 puta ts pola minus d, aha, ts pola minus dts, ovo mi za sad izgleda dobro, ali mi ovo ne izgleda dobro, ajde da vidimo šta je. Dakle, dn dv in, minus dv out, plus dv out, to je u redu, i ovde mi ide još jedna polovina v out, a da, sve u redu. Utripao sam da je pogrešno, dakle, dv out i dv out se skrate. Dakle, n dv in, to mi je prednost što ne vidite ništa. Dakle, M je blizu, M je ugao širok, M je ružan rukopis zato što ni ne mogu da pišem ovako čučeći kod table. Dakle, NDV in je jednako jedna polovina V out. Odakle je V out jednako 2 NDV in. Poznata stvar, potpuno isto kao za push pull. Setite se šta piše tamo, da je IN jednako 2 ND i out. Što će reći? Da je vaš model ovakav. Ovde će biti V-in. Taj V-in dolazi, na primer, idealnog transformatora. Dobro, zašto idealni transformator, sad ćete da vidite, ovde će da bude 1. Ovde će da bude 2-nd. Ovde će da bude E-out. I ovde opterećenje koje se zove E-out, na njemu je V-out. Ovde će da bude E-in. I šta imamo? Imamo da je V out i out jednako. V out 2nd, V in i out. Grupišemo sad ovako, 2nd i out, a to 2nd i out piše tamo je i in. To je V in i in. Dakle, P out je jednako P in, odnosno koeficijent korisnog dejstva pod navedenim pretpostavkama je 100%, dakle, račun ima izgleda da je tačan. Dakle, da smo dobili nešto različito od 100%, to izvesno ne bi bilo tačno, a ovako ima izgleda da smo tačni. I ovo bi završilo analizu konvertora full bridge. Možete da napravite malo precizniju analizu, da ubacite u igru i struju magnetizacione induktivnosti koja vam je nacrtana ovde, pa ćete ovde dobiti malo različite granice. Dakle, šta je to što će se menjati? Menjat će se ova granica, menjat će se ova granica i ova granica, kao i ova granica, ova granica, ova granica i ova granica. Kako će se menjati? Na potpuno isti način kao kod push-pull konvertera.
Ok, i time smo završili sve što smo imali za center tap. Međutim, možete da koristite na sekundaru i greco spoj potpuno isto kao što ste koristili i kod, kao što biste mogli da koristite, nisam to crtao, kod push pull. Dakle, ja ću sad ovde da vam obradim šta se događa ako imate greco spoj na izlazu. Da li mi je za to nešto bitno, nešto od dijagrama? Ono što je izvesno da me ne interesuje, to su naponi na prekidačima, koji će biti potpuno isti. Ovde mislim da mogu da brišem sve i bit će mi potrebne struje dioda D1, D2 i to bi otprilike bilo to. Ok, znam šta treba da brišem, pravim pauzu za brisanje. Dakle, pauza za brisanje. Ok, teče vreme, dakle, nastavljamo. Desno. Dakle, kao što vidite, brisanje table je bio zaista mučenički poduhvat. To brisati ovako iz parčića je nauka. Anyhow, obrisao sam 4 napona na prekidačima, pošto me oni ne interesuju, oni se ništa neće promeniti. Dakle, ovi prekidači ne vide baš nikakvu razliku na koji način vi ispravljate nešto sa sekundara, kao što sekundar ne vidi na koji način ste vi napravili ovde plus NVIN, nula, minus NVIN, koji se menjaju. Dakle, nikakve razlike nema. Potpuno ista stvar, kako ste vi to napravili, pa šta, briga primar. Baš briga primara za sekundar i sekundar za primar. Međutim, mi sad imamo 4 diode. Ok. Prvo što vidite, to je da je ID1 plus ID2 ovako. Ja već počeh da pišem jednako, a nisam napisao D2. ID2 jednako IA. Prvi Kirchhoff zakon. Ovde, opet prvi Kirchhoff zakon za ID3 plus ID4. ID4 je jednako IA. Ok, to je to. Dakle, šta mora da vodi? Mora da vodi bar jedna od dioda D2, D3, D1 i bar jedna od dioda D3 i D4. Ok, kada će one da vode, kada neće da vode? To će nam odlučivati napon koji se vidi ovde, plus, minus. I ako je taj napon koji ću da zovem VS kao napon na sekundaru, ako je VS veći od nule, tada će nam i vode diode D1, D4. Zašto? Zato što će taj pozitivan napon da mi zakoči diodu D3 i taj pozitivan napon će da mi zakoči diodu D2. Dakle, aha, dobro. Šta to znači? To znači ako je VS veći od 0, da čekajte da ja to napišem na drugom mestu. Dakle, ako je to VS veći od 0, tada mi vode diode D1, D4 su on, D2, D3 su off. Ako je tako, D1 i D4, svaka od njih mora da vodi struju kalema, jer i ovde on je IL, što sam već koristio, gore za način. Dakle, u tom slučaju, ID1 je jednako ID4, što je jednako IL, ok, to smo završili. I šta dalje znam? Znam da mi je napon na diodi D2 ono što mi je na sekundar. Dakle, VD2 je jednako VD3, što je jednako VS, jer ova vodi, pa mi VS dođe ovde. A pošto ova dioda vodi, onda mi je plus od VS-a ovde, a minus od VS-a ovde, dakle to je to. Dakle, to će da bude jednako napon na sekundar. Ok, napon na sekundar. VS veći od nula. Šta je, kako dobijemo taj napon VS koji je veći od nula? Pa to vam kaže primar. Dakle, to će da se desi kada na primaru imam pozitivan napon, a taj pozitivan napon je, evo ga ovde, plus minus VIN. Dakle, taj VS koji je veći od nule, to se događa kada je VS jednako VIN. Pa će to biti jednako, V primara je jednako VIN. Samo polako. A taj napon na primaru sam označavao kao VLN. To se znači događa kada je VLM jednako VIN, a tada mi je VS jednako N puta VIN. Dakle, taj N sam zaboravio u računu, dakle NVIN. Pa će mi VD2 biti jednako VD3, što je jednako NVIN. Dakle, kada se to događa? To se događa u šlajf na broj 1. Dakle, šlajf na broj 1, šta se događa sa naponima na diodama? E sad, gde su naponi na diodama? Negde sam i gore crtao. VD1... Ja ću sad malo da modifikujem te napone. Dakle, ovde neće biti samo VD1, niti će ovde biti samo VD2, niti će ovde biti ova oznaka, niti će ovde biti ova oznaka,
niti će ovde biti ova oznaka. Ali će oblici ostati isti. Da bismo napravili razliku, ja ću da promenim boju i to neka bude ovom tamno-plavom bojem. Dakle, šta će da bude gore? Vode diode, koje vode diode u prvoj šlajfi? Vode diode D1, D4. Znači, ovde će biti i D1 i D4. Dakle, gde sam ovde označavao diode koje vode? Dakle, D1, evo ih ovde, ovde će biti diode D1, D4, ovde će biti D2, D3. Dakle, to je to. Sledeća stvar koju imam jeste da ovde označim i D2 i D3. To smo završili. To ide 2 i D3, ajde vidjet ćemo šta ćemo pune. Pardon. Struje dioda sam nacrtao dole. Potrebni su ovde naponi da se crtaju, nego sam ne znam zašto razmišljao o strujama. Dakle, evo sad ćemo to da napišemo. I to ću malo da promenim flomaster, pošto mi se ovaj ne dopada. Nadam se da je ovaj oštriji, međutim to može da bude pogrešno. Dakle, šta sam ovde hteo da nacrtam? Ovde sam hteo da nacrtam napone na diodama VD1, VD4, a ovde će biti VD2 i VD3. Ok. Dakle, u prvoj šlajfini neće da vode diode D2, D3. Koliki je napon na njima? N puta VI. Dakle, evo, VD2 je jednako VD3, što je jednako NVI. Dakle, nema više 2N VI, nego imam N VI. A ovi su na nuli. Ok. Šta se događa sa strujama dioda? Struje dioda crtam iz početka. Dakle, struje dioda D2 i D3 su na nuli, pošto ne vode. Evo ga. A struje dioda D1 i D4 su potpuno jasne šta su. Oni su struje kalena. I 0, i 1. Evo ga. I ovde da precrtam to isto, i 0, i 1. I to smo završili. Dakle, prva šlajfina ovde gotova. Dobro, šta je sledeća stvar koju mogu da uradim? Sledeća stvar koju mogu da uradim je šlajfina broj 3. Dakle, kada je Vs manje od 0. U tim slučajima, kada imam Vs koji je pozitivan ili negativan, taj Vs mi definiše primar koji je vezan za VI. Samo što će sada, u trećoj šlajfini, dakle to će biti šlajfina 3, da imam, ovako, evo ga, VI, dakle vodit će prekidači S2, S3, plus minus, dakle minus je na netački, ovde je VI. Prema tome, VS će biti jednako, evo mogu da napišem, da će VS koje je manje od 0, VS će biti VS minus N VI, pa mi onda D1 i D2 su, i D4 su off. Čekajte prvo da napišem one koje provode tako što uobičajeno radili. Dakle, D2 i D3 će da vode, D2, D3 će da budu on, D1 i D4 će da budu off. Ok, ako je takva situacija, onda struju, šta se događa sa strujama? Koje diode ne vode? Ne vode diode 1 i 4. Dakle, D1 ne vodi i D2 je i L. D4 ne vodi i D3 je jednako i L. Dakle, uvek mora jedna od ovih jednačina, da, jedna od ovih dioda da vodi. Prema tome, vi znate da je i D2 jednako i D3, što je jednako i L. Ok. A koliki je napon na neprovodnim diodama? Pa na neprovodnim diodama je opet VS, samo sa znakom minus, zato što su sada taj VS je suprotnog znaka, dakle VS je manji od nule, označen je ovako, VS je u ovom segmentu, gde sam označen, pisao sam ne minus ne VI. Prema tome, imam dV D1 jednako VD4, što je jednako N VI. Ok, to su inverzni naponi na tim diodama. Ok, VLM je jednako bilo minus VIN, što vidite odavde kako je označeno, vidite kako ide ILM, i onda je naravno kao posledica toga da napišem opet VS jednako minus NVIN. Nema potrebe, mislim da vam ponovo pričam tu celu priču, dakle VS je negativan, dakle šta je sa tim negativnim naponom, on će da mi zakoči diodu D4, evo ga, dakle ova vodi, on će da drži zakočeno D4, a šta će da koči dalje diodu D1, dakle ova vodi, minusom je ovde, on drži zakočeno diodu D1. Ok, to je to. Dakle, i to smo završili. Prema tome, dioda D1 u trećoj šlajfni, to je treća šlajfna označena, dobro, je na nuli, dioda D4 je struja na nuli, dakle da ne pobrkam struje napale kao prošli put, i gde smo ovde? I D2 preslikam samo struju kalena.
Dakle, struja kalena sada prolazi kroz D2 i D3, ovde je I0, ovde je I1, i ovde još jedna ista stvar, I1, I0. I to smo završili. I sad dolazi glavno, zbog čega je rađeno sve ovo. Dakle, sve ovo je rađeno, ajde sad da pripremim samo završetak periode, evo ga ovde kraj periode, evo ga ovde kraj periode, ok, kraj periode na I0, evo ga. Sve ovo je rađeno samo zbog stanja kada imam da je ILM približno jednako nuli. Ako je ILM približno jednako nuli, dakle, ja ću sada to da kažem ovako. U stanju 2 imam da je ILM jednako koliko? U stanju 2, to je ovo šlajfno, to je IM. U stanju 4, u šlajfni 4, imam da je ILM jednako minus IM. To je to. To ću da smatram da je približno jednako nuli. To jest da mogu da ga zanemarim u odnosu na ono što je važno, to je ILM. Odnosno, pardon, to je IL. Preslikano sa N. Dakle, to ILM koje prebacim ovde će da bude N puta manje, dakle, IL ću da smatram da je mnogo veće od IM kroz N. Ok, no big deal. Dakle, kad prebacim ovde, to će da bude nekakav mali ambalans, ništa strašno. Tako. E sad, gde smo? Ako je to približno jednako nuli, šta onda imam? Onda imam da mi je ovde struja na nuli. Dakle, struja primara idealnog transformatora se preslikava ovde. Ajde ovako. Kada ne vodi ni jedan od prekidača, VS me ne interesuje zato što je transformator u kratkom sporu. Šta se događa sa strujom primara idealnog transformatora? Dakle, više nema ni ovde VIN. Struja primara idealnog transformatora je jednaka IBIT je jednaka ILM i to sa znakom minus, minus ILM. Ok. A struja sekundara, ovde sad imate samo jedan sekundar. Dakle, ovako, neka to bude struja IS koja izlazi, jer IBIT ulazi u tačku, IS će da bude jednako 1 kroz N puta struja IBIT. Struja primara idealnog transformatora. Struja primara idealnog transformatora je minus ILM, znači IS će da bude jednako, dakle izlazi iz tačke, ovde ulazi u tačku, mogu sam i obrnuto da ne veze, bit će minus 1 kroz N i L. Ok, tako. I ako je ta struja ILM nešto zanemarivo, šta će da se desi tada? Tada vam je ID1 približno ID3. Dakle, ID1 je približno jednako ID3 i ovde će vam ID2 će vam biti približno jednako ID4. Takođe, ID1 je približno jednako ID3 i ovdje imate da je ID2 približno jednako ID4. To je to. E sad šta imate dalje? Dakle, time ste problem sveli na problem dve diode. Dakle, nije više problem četiri diode, nego problem dve diode. Inače, mogao bi da se napiše pun sistem jednačina, ću ga možda, ako ostane vremena, na kraju i napisati. Međutim, sumnjam. Da. Fantastično. Zaboravio sam da uključim posle brisanja tabla sat. A, dobro, vremena neće ostati, ali bez obzira na to ćemo nastaviti. Dobro, nije ništa strašno, ne brinite ništa. Dakle, problem smo sveli na problem dve diode. Ja sad znam, dakle, da mi ne postoji ID3, nego je to ID1, i da je ID4 zapravo ID2. Ja sad imam samo jednu jednačinu koja mi kaže da je ID, evo gore, ID1, plus ID2 jednako IL. Isto ta mi je jednačina da je ID4 plus ID3 jednako IL. Ona nosi potpuno istu informaciju jer su ove dve jednake. Pardon, 2 i 4 su jednake, pardon, to sam pobrkao. Dakle, 2 i 4 nisam lepo napisao, a hteo sam upravo da okrenem da bih lepo napisao. Dakle, ovde će biti 3, ovde će biti 4, dakle, ove su međusobno jednake. Prema tome, ja ne znam tačno kakva je podela struja. Ono što ja izvesno znam, to je da će nekakva podela da postoji. Dakle, znam da će jedna količina struje IL da ide po jednoj vertikali, dakle, ta vertikala je ovo, i to će da bude ID1, a postojaće i druga struja koja je ID2, a ta struja ID2 ide ovako, evo ga, to će biti ID2. Evo jedna strelica,
i da orijentišemo i prvu struju, to će biti druga stranica. I te dve struje moraju da se sadiraju do IL. Oni će imati mali unbalans, taj mali unbalans vam je određen sa ovom IS strujom. To možemo posle da ubacimo u račun. Ok, i sad, gde su? Ja znam da se one dele, prirodno bi bilo, kažete, simetrija, jednake su struje. Dakle, počnemo ovde sa, ovde piše I1, sa I1, 0, i ovde sa I0, 0. Isto tako ćemo ovde da stavimo I1, 0, i ovde da stavimo I0, 0. I evo ga da spustim, ovde pad i ovde isti takav pad. Dakle, to su, iako ne liči, dva ista dela diagrama, dakle, potpuno isto izgledaju. Ovde skačemo na I0, ok? Isto tako nacrtamo ovde, samo da bi ovo nacrtao, ipak bi bilo lakše da donesem pomoćno sredstvo za crtanje, to je stolica. Dakle, ovde će biti I1 pola, ovde će biti I0 pola, pa isto to da nacrtamo ovde. I1 pola, I1 pola, I0 pola, vertikala, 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 spuštam se na masu, ovde dolazim u I0 pola. I0 pola. Ja mislim da je sad super glupo da crtam dalje, ali ajde da ispuštujemo celu stvar. Dakle, evo ga ovako. Ovde će da bude otprilike I1 pola. Dakle, evo ga u toj visini. Pa ovde da preslikam u I0 pola. Evo ga. Ovako, ovako, ovako. Šta što imamo? Ovde imamo istu tu priču. I1 pola. Gde je I0 pola? I0 pola je ovde. I0 pola će da bude ovde, I1 pola će da bude ovde. Dakle, evo ga ovde jedan pad. I ovo su struje kakve sam vam nacrtao kod full bridge konvertora prošli put. Međutim, ono što nije više sigurno, dakle, ovde vam nisam modelirao poslednja dva diagrama zato što znate već koje su struje međusobno iste, pa nema potrebe da se to radi. I čekajte, šta je ovo? Ovo dolazi u nulu, a dolazi odavde iz I0 pola. Tako. Da i to završi. Ne. Međutim, šta je suština? Suština je u tome da vi ne znate kako se dele tačno struje I1 i crvene grane i plava grana. To je potpuno dualan slučaj onom podeli napona na prekidačima koju ste imali. Potpuno ista stvar se događa. Ono što vi znate, to znate da su i jedna i druga struja pozitivne, dakle i da je ID1 i ID2, da je ovo veće od nula i da je ovo veće od nula, i znate da je njihov zbir ID1 plus ID2 jednak I1. Prema tome, koliko jednu struju povećavate, toliko drugu struju smanjujete. Gde će te struje da se nalaze? Te struje će realno da se nalaze, čime li ja to mogu da nacrtam, evo se ljubičastim, nalazi će se u zoni. A gde je ta zona? Zona će biti evo ovde, ovako. To će biti I0, dakle, evo ga ovde I0, ovako I0, to je I0, ovde je I1, I1. I ta zona je ovo, ta zona je ovo, do nula. Dakle, svuda ovde mogu da se nalaze struje. Kako će se deliti? To mi je problem deljenja struje na kratkom spoju. Dakle, vi sad se pitate, potpuno ekvivalentan primer ovom primjeru. Imate jednu žicu i imate drugu žicu. Ovde ide struja I1, ovde ide struja I2 i vi gurate kroz te dve žice struju koja je veliko I. To je vaš primjer. Vi znate da je I1 plus I2 jednako veliko I. Međutim, vi ne znate koja je njihova međusobna raspodela. I tu imate beskonačno mnogo rešenja. Ista priča se događa i ovde, i ajde sada to da ucrtamo i da idem, da konačno stanemo sa ovim, da vas ne smaram baš previše. Međutim, interesantan je slučaj koji vam se javlja kasnije kod rezonantnih konvertora na nizu mesta. Ovde se ne crta ništa. Pardon. Ja već počeo da crtam rezonantno. I ovde spustim i može bilo gde da se nalazi struja. Ali postoje ograničenje. Ograničenje kaže da je zbir ID1 plus ID2 jednak nuli. Prema tome, ako je jedna struja ovde ovolika, druga mora da bude ovolika. Dakle, njih dve moraju da se saberu do IL.
Dakle, međusobno su zavisne, ali ne znate gde su. Imate jedan stepen slobode. I evo sada da docrtam sve, da vidite gde te struje mogu da budu. Opet je pitanje merenja i pitanje podele kako merenje vršite. Dakle, evo ga ovde i 1, i 0, evo granice, ovde i 0 da prebacim, evo granice, evo ga, i ovo je zona, ovo je zona, ovo je zona, ovo je zona. I 0, gde je bilo? I 0 je ovde. Evo je zona. I I1 je ovde. Evo je zona. I sad, vi imate mogućnost izbora. Koliko imate stepeni slobode? Jedan stepen slobode. Šta kaže ta jedan stepen slobode? Ta jedan stepen slobode kaže, izaberi koliko ti je ID1. Ako si izabrao ID1, isto toliko ti je ID3. Dakle, evo ga otprilike na toj visini ID3. I L minus toliko je ID2, i L minus toliko je ID4. I to smo završili. Dakle, to je taj slučaj kad imate kolo koji ima beskonačno mnogo rešenja, ali ovaj put vam se prvi put to javlja u kolima gde sa strujama. Dakle, ranije ste imali to sa naponima i raspadanje grafa, a ovde imate dualan slučaj deljenje struja kroz dva paralelno vezana kratka spoja. I to je to. Dakle, ovo kad vode diode vam je u suštini kratak spoj. Dakle, takav je model. I ove dve diode su po modelu kratak spoj. I sad imate dva redno vezana kratka spoja koji kako dele struje. Evo vam ga primer. Taj primer je potpuno isto što i ovo ovde. I imate zonu gde imate rešenje vašeg kola. Šta je još ostalo? Ostalo je još jedna stvar da kažem da postavimo pitanje a kako bi tačno izgledao sistem jednačina. Sistem jednačina tačno bi izgledao ovako. Evo sad ću časno to da vam napišem. I to možete da rešavate ako nemate prečeg posla. Međutim, taj sistem će da bude ranga 3 i opet će vam ostati jedna dummy variable. Taj sistem jednačina izgleda na sledeći način. Dakle, imate prvo da je ID1, čekaj, nije ovaj flomaster baš idealan, a sad ne znam koji je od ova dva idealan, sad ćemo da vidimo koji je bolji. Dakle, imate prve dve jednačine. ID1, dobre, dobre, plus ID, koji je susedni 2, je jednako i L. ID3 plus ID4 plus ID4 je jednako i L. I to smo završili, dakle tu ništa novo nema. Međutim, sad imamo ovu struju sekundara. Ta struja sekundara je jednaka minus 1 sa N i LN. Ok. ID1 i ID3 su mi nepoznate veličine. Dakle, ajde ovako. Šta će da bude? Neka bude pozitivna struja, ID1, koja izlazi, minus ID3, pa šta se događa sa IS? IS ulazi u čvor, dakle ona bi bila sa minusom, ali kad ga prebacim na drugu stranu, bit će IS. A to IS je minus 1 sa N i LN. I isto to imam za ovaj čvor ovde. A to će reći da je ID2 minus struja koja ulazi, ID4, jednako čemu struja koja izlazi, to će biti plus, ta struja plus je plus IS, a taj IS je minus 1 sa N, minus 1 sa N i LN. Samo sam ovde sigurno pogrešio, dakle ovde je struja minus IS, je li tako? Minus IS, aha, pardon, ovde je bila plus IS, pa kad sam je prebacio na drugu stranu, je postala minus IS, pa će zato ovde da bude plus. Dakle, nisam na prvoj pogrešio, već sam na drugoj pogrešio, jer sam zaboravio da prebacim struju IS na drugu stranu. I evo ga sistem jednačina. Taj sistem jednačina, kada uzmete i kad napišete matricu sistemsku, a on izgleda ovako, evo ga, ovde će da bude ID1, ID2, ID3, ID4. I ovo ste već verovatno videli, samo sa naponima, jer je potpuno analogna situacija. IL, IL, minus 1 kroz N, ILM, plus 1 kroz N, ILM, hop, hop. I sad, gde smo? Dakle, ID1, ID2, 1, 1, 0, 0. 3, 4, 0, 0, 1, 1. 1, 0, minus 1, 0, i ovde ide 0, 1, 0, minus 1. Ova matrica će imati da je njen rang jednak 3, a ne 4. Međutim, po Kronecker-Capelliovoj teoremi dobit ćete da vam je rang te matrice i rang proširene matrice, kad je proširite sa ovom kolonom, kad je dodate, jednak. Da jedna i druga imaju rang 3,
te da stoga sistem ima rešenje, ali nema jednoznačno, prema tome ima beskonačno mnogo rešenja. Tih beskonačno mnogo rešenja su ovi ljubičasti trapezi, imate jednu dummy variable, koju kad izaberete, na primjer struju diode D1, time su određene i preostale tri struje diode. Prvi slučaj da imate ambiguity i deljenje struje kada imate paralelne kratke veze. To vam je ista stvar kao kada ste imali redno definisane ovakvu situaciju. Ovde je nekakav Vx, ovde imam plus minus V1, ovde imam plus minus V2 i kaže V1 plus V2 je jednako Vx. Koliko je V1, koliko je V2? Redno vezane otvorene veze su vam dualan slučaj sa paralelno vezanim kratkim vezama. Ovo je sa tačke gledišta teorije električnih kola i vašeg razumevanja kola koje možete da sretnete u praksi važno. Sam konvertor, za njega je potpuno svejedno kako se šeruju te struje, ništa se važno neće desiti, međutim za praksu je važno. Do duše, može da se desi da diode imaju različite gubitke, pa onda je postalo pitanje kako to utiče, ali to su sve sekundarne stvari sa kojima ćete se izboriti kad ste ovo razumeli. Produžili smo malo što nisam očekivao da će tako da bude, ali happened to be like that, šta je ovo? Ups, nismo. Dobro, ništa, završili smo to, iskompenzovaćemo. Ovde stajemo sa svim materijalom koji se tiče vašeg kolokvijuma. Kraj.